Pesmama na maternjem jeziku negujemo jezik svog naroda, promovišemo jezičku kulturu i razvijamo osnovne etičke i estetičke norme. Ove godine iz opštine Šid na opštinskoj smotri recitatora Pesniče naroda mog učestvovalo 78 takmičara. U kategoriji od 1. do 4. razreda osnovnih škola učestvovalo je 49 učenika. U kategoriji od 5. do 8. razreda 22, dok je u 3. kategoriji za srednjoškolce bilo prijavljeno samo 8 učenika, i to iz gimnazije Sava Šumanović iz Šida. Prema kriterijumu, iz svake kategorije na dalje takmičenje predloženo je po 5 učenika. Među njima, svojim talentom i zapaženim kazivanjem poezije istakla se Maša Đukić, učenica 2. razreda osnovne škole Sremski front. Nisam očekivala, ali eto, prošla sam, baš mi je drago i sretna sam jako. Ko ti je pomagao dok si vežbala ovu pesmicu? Pa mama mi je pomagala i tako kada mama nije kući ja pročitam par puta sama i eto tako. Jel možemo čuti prvu strofu, na primjer? Da. Molim vas recite, otac šta je? Da li je otac tata ili sudija za prekršaje? Mene otac stalno ispituje i želi ovo i ono da čuje. I kad sam u školu pošla i kad sam iz škole došla. I zašto je ovo ovako i zašto je ono onako? Pored Maše iz prve kategorije recitatora, na dalje takmičenje plasirali su se i Miloš Knežević, Marko Kotaralić, Dunja Bašić i Čarna Aničić. Žiri je imao nezahvalnu ulogu i zato je u svakoj kategoriji pohvaljeno još po 5 učenika. Bez obzira na postignuti uspeh, ova smotra je vredno iskustvo za svakog učenika, naglasila je predsjednica žirija Jelica Brestovac. Sam trud je uvek treba nagraditi. Ta deca su zaista radila, trudila se. Naravno da tu ima i dosta dara, a sve ostalo je rad. Ovo je svakako za njih jako veliko i značajno iskustvo, bez obzira da li će ići dalje, da li su dobili zahvalnicu ili nisu, pošto smo imali petoro koji idu dalje. Takođe njih petoro je dobilo zahvalnicu, koji su bili isto tako jako dobri, ali prosto ne mogu svi da idu, jeli, zbog pravila. Ali jeste teško i nezahvalno, nekako svako se nada da će baš, jeli, njegovo dete da bude dobro, ali mislim da ne treba nikog da demorališe ko nije išao dalje. Ovo je zaista jedno divno iskustvo, prvenstveno što smo imali priliku svi da ih čujemo, to mnogo znači i to je dobro za izgradnju njih za dalje. A što se tiče mojih očekivanja, inače i radim sa decom nevezano sad za ovu samu situaciju, tako da nikad nemam, nekad imam, s jedne strane imam velika očekivanja od njih, a sa druge strane i nemam. Ne znam kako bi to objasnila, oni su deca i oni samim tim što su takvi kakvi jesu, već su divni i samim tim trudom pokazali su da, da su vredi nagrade, ako ništa drugo, bar našeg aplauza i naše pažnje. Osim recitatora koji su govorili prozu i poeziju na srpskom, 4 učenice govorile su pesme na svom maternjem slovačkom jeziku. 15 najuspešnijih recitatora iz Šidske opštine predstavit će se na zonskom takmičenju koje će biti održano 19. i 20. marta u Sremskoj Mitrovici.